Ti si, sine. Što? Pa nemoj da se sekiraš, molim te, nemoj. Pa ajde, nema veze, vidjet ćemo se sljedeći put. Ajde, polako. Javljam ti se, sad ulazim u kuću. Ajde, zdravo. Dobar dan, kako ste dobar ipak dan. ovdje? Pa dobro sam, ali čekala sam moje da dođe, znaš. Aha. Išla sam da kupim da im napravim kiflice, ali ništa od toga. Sljedeći put. A, pa lepo. Eto i ja bio kod mojih, pozdravljam s mamom puno, da znate. Kako su tata i mama? Dobro su, nije loše, nego eto, vikend mi je brzo proleteo. Bio sam tamo 2 dana kao da sam 2 sata u stvari proveo. Tako je to kad si kod roditelja. Imam nešto za vas. Sad ću doći. Evo, moja baka spremila kiflice, pa ja malo da vas počestim. Mladi komšija, ipak nam neće propasti nedeljno popodne. Nego, ajde da mu popijemo po kaficu prvo, pa onda... Može. E sad, da mi ispričaš kako si se proveo kod tvojih.